Kažu da na mladima svet ostaje. Zato vas sve pozivam, vas iz Kladova, i Srbe, i Vlahe, i sve ostale. Glasajte za listu broj 2. Kladovo ima nas, vreme je za promene. Promene donose mladi ljudi, ljudi puni znanja, energije, pred kojima je život, a ne neki matorci nepismeni koji glasaju za crveno-crnu koaliciju. Kao dete uvek sam bio u Kladovu sa ekskurzijama u školi i sećam se i te vaše lepe plaže i tog hotela pored našeg Dunava. I ja sam odrastao u Bačkoj Palanci na Dunavu, ali kod vas je Dunav najširi. Pa kao što vam je širok Dunav, nadam se da vam je široka i duša, da vam je bistar i da ćete znati da zaokružite broj 2. Kladovo ima nas, vreme je za promene i kada dođem u Srbiju prvo dolazim u Kladovo. Ako uspete da ostvarite dobar rezultat, uz Božju pomoć je sve moguće, a Bog je uvek na strani pravde i istine. Do pobede! Kladovo ima nas, vreme je za promene, glasaj, zaokruži broj 2. Pozdrav iz kišovite Holandije.